Po navici. Poštovane dame i gospodo, ja mislim da je ovo prvi put da mi, narodni poslanici Nove stranke, nismo podneli na predloge zakona koji su došli iz vlade ni jedan amandman kojima se koriguju nepravilnosti oko pravopisa i gramatike srpskog jezika. Prvi put nemamo takvu vrstu amandmana i ovde želim da saopštim da je na osnovu kriterijuma poštovanja pravopisa i gramatike srpskog jezika da su ovo veoma dobri predlozi zakona bez i jedne naše intervencije, poštovana gospodo. Za mene je, budući da ovih godinu i devet meseci, koliko ja mislim vredno, posvećeno, radim svoj posao narodnog poslanika, to velika stvar, budući da, gospodine Selakoviću, nije bilo slučaja, a da nismo morali amandmanski da intervenišemo povodom velikog broja zakonodavnih projekata i na ovaj način. Bravo, što ste vi sada poslali u Narodnu skupštinu ovakve predloge zakona, to je sigurno pre svega vaša zasluga, ali i vaših saradnica i saradnika, verujem i gospođe Nele i tako dalje. Druga stvar, poštovana gospodo, ja cenim i jednu temeljnost u pristupu osobe koja dolazi u našu Narodnu skupštinu da obrazlaže zakonodavne projekte. Ja to veoma cenim. I cenim što je ministar Selaković danas i pomenuo izvesna imena ovde, da se još jednom evidentira njihov značaj i za našu zajedničku istoriju ovde povodom jednog predloga zakona. Geca Kon, Oskar Davičo, Arčibald Rajs, Stanislav Inaver, pa i Moša Pijade, koji pripada jednom drugom ideološkom vremenu, drugom ideološkom okviru, ali s pravom, ja mislim, poštovana gospodo, pomenut u kontekstu naše rasprave ovde danas. Treća stvar, sistematski progon i usmerenost ka istrebljenju pripadnika cele jedne zajednice, jevrejske u ovom slučaju, je jedan od elemenata jedne političke ideologije, moderne političke ideologije, koja je upamćena u istoriji civilizacije po zločinu i po zločinima, a to je nacistička politička ideologija. I ja mislim da je veoma dobro što je i ministar danas ovde i što je veliki broj narodnih poslanika učestvovao u raspravi, osudio i saopštio da će uvek učestvovati u borbi protiv sistematskog progona i usmerenosti bilo koje osobe na ovoj planeti, ne samo u našoj državi, ka istrebljenju pripadnika cele jedne zajednice, u ovom slučaju jevrejske. Ja cenim i to što je ministar Selaković danas iskoristio ovaj povod da ukaže vrlo precizno i na izvesne informacije i posledice delanja pojedinaca u našoj državi, na našem prostoru. Poštovana gospodo, kada govorimo o kolaboracionizmu, o saradnicima onih koji su promovisali nacističku ideologiju, nije nikada primereno da ulazimo u to da li neko od nas zna kakav je neko od njih bio čovek, ovako privatno, da li je u njihovim glavama bilo ovih ili onih ideja, nego je uvek jedino primereno da merimo posledice njihovog delanja. I ja danas čestitam ministru Selakoviću što je vrlo primereno ocenio posledice delanja i Milana Nedića tokom Drugog svetskog rata. Ja smatram da taj tekst koji je ovde izgovoren jeste bio primeren onome što je dostojanstvo našeg zakonodavnog tela, naše Narodne skupštine. Takođe mislim, poštovana gospodo, da i u nekim slučajevima koji su savremeni, pa i u našoj državi, treba da reagujemo na sve one elemente u kojima prepoznamo nešto što je vezano i za rasizam, i za antisemitizam, i za slične stvari, bez obzira što možemo da zamislimo da neki čovek kada zastupa ime neke institucije možda nastupa sa pozicija neznanja, pa u tom smislu govori o nekim genetskim kodovima, na primer, ili sličnim stvarima, ali taj veo neznanja nikoga ne sme da opravda i ti ljudi moraju da se konsultuju, moraju da imaju saradnike koji znaju, a obaveza je svih nas kada uočimo nešto što miriše na bilo koji element nacizma, makar saopšteno i neznanju, da saopštimo stav, da se borimo protiv toga i da osudimo to. Gospodinu Tomiću, moram i ovog puta da zamerim što povodom rasprave i u izboru sudija ipak nismo ukazali, gospodine Tomiću, na velika načela
na koja se obavezuju oni ljudi koji će da vrše sudijsku funkciju. Ja sam saglasan, ima prilika za to, ali kada u Skupštini govorimo o tome, tu priliku ne smemo da promašimo. Zahvaljujem, naravno.